Draga moje braće i sestre, kada sve ovo saberem kroz čega smo prolazili i kada pokušam iz svega toga možda da izvučem šta je ili šta je najveći test kroz koje prolazim i kroz kojeg prolazimo. To želim da bude naše današnje razmišljanje. Kad sam bio u Šidu, ja sam se molio Bogu ovako. Bože, pripremi me završne događaje. Uvek sam voleo da budem, želeo da budem jedan od onih koji će proći kroz ono najteže vreme i da budem u onoj gardi od 144.000. Ja to nikad nisam krio. To je bio moj san, to je bila moja želja. I ja sam se Bogu molio za to. Ali moram reći da nisam znao kakav put će me čekati. I kroz čega sve moram proći da bi Bog me pripremio i verujem da mi još uvek priprema za događaje koji dolaze. Ali hvala mu. Test kojega moramo svi položiti. Onaj koji ne bude bio spreman i ne položi ovaj test, nikada neće vidjeti nebo. Za mene je on najvažniji, a u isto vrijeme najteži. Ali mnogi će reći, pa to je tako jednostavno kada budem rekao taj test. Ja nemam problem sa tim. Da, to je samo prvi, možda moj utisak ili moja prva reakcija na to. Ali nemojte žuriti. Neka ovaj test i ovo pitanje bude pitanje koje ćete poneti svoje kući i razmišljajte o njemu. Dan, dva, mjesec, godinu, nije bitno koliko, ali na kraju on mora biti pozitivan, jer to je uslov za nebo. Hajde da pogledamo biblijski tekst koji nas uvodi u ovo razmišljanje. To je dobro poznati tekst, odigrava se na Galilejskom moru, nakon Isusovog vaskrsenja. On je proveo još nekoliko dana javljajući se svojim učenicima. I ovoga puta kada se javio, kaže u 21. poglavlju Jovanovog evanđelja od 15. stiha. A kada obedovaše, reče Isus Simonu Petru: Simone Joninu, ljubiš li me? Već me nego ovi. Reče mu: Da, Gospode, ti znaš da te ljubim. I on kaže: Pasi jagnjce moje. Zamišljam ovu sliku kako njih dvojica sede tu na obali mora, a onda u jednom momentu Isus ponovo ga podiže pogled i gleda u Petra i kaže Petru ponovo: Simone Jonin, ljubiš li me? I on: Da, Gospode, nema problema, ja tebe volim. Mislim da je bila jedna mala pauza, a onda Isus ponovo pogleda Petra i ponovo ga pita: Simone Jonin, ljubiš li me? Znate šta, mi obično ovaj tekst vežemo, Isus ga pita tri puta zato što se Petar tri puta odrekao. Ima to svoju logiku. Ali ja mislim da je ovim pitanjem Isus želeo da ga potakne u dubinu duše, da on razmišlja, da to ne bude onaj formalni odgovor: Da, Bože, ja tebe volim, da, ja te volim, nema nikakav problem. Ljubiš li me? Kaže izvešta da je Petar bio žalostan u srcu što ga pita treći put i onda mu kaže: Gospode, ti sve znaš, ti znaš da te ljubim. A Isus mu tada kaže: Pasi ovce moje. Drugim rečima, čuvaj crkvu moju. Ako mene ljubiš, onda moraš ljubiti moju crkvu i da je čuvaš, jer to je ljubav. To je prava ljubav. To nije ona forma, da, ja te volim. Voleti Isusa Hrista znači voleti njegovu crkvu. A to baš nije lako. I mi tu imamo problem. Ali ajde da ovo ilustrujem. Zamislite recimo da meni ili vama neko dođe i kaže mi ovako: O brate, ti si meni jako dragi, simpatičan, ja tebe jako volim. Ali tvoja žena, izvini, ali jednostavno ona mi se ništa ne sviđa. Ili da kaže: Znaš šta, tvoj sin mi uopšte nije simpatičan, arogantan je, ja njega ne mogu da volim. Ili tvoju ćerku, nije bitno. A ja ću njemu reći: Ma nema veze što ti ne voliš moju ženu, nema veze što ti ne voliš mog sina ili moju ćerku, važno da ti mene voliš. Je li to logično? Pa nije. Ma to ide u paketu. Ako ti ne voliš moje dete, kako možeš reći da mene voliš?
To ne ide. Zato ovo nije običan test. I ovo nije mali test. Ovo je najteži test kojega Isus postavlja ispred tebe i mene. Ajde da pročitam i onaj tekst koji je dobro poznat. Isus kaže u 1. Jovanovoj, u 4. poglavlju, u 11. stihu, ljubazni, kada je ovako Bog pokazao ljubav prema nama, i mi smo dužni ljubiti jedan drugoga. Dužni smo. To nije molitva. To je imperativ. Mi smo dužni. Jer to je ljubav u stvari. Prava ljubav se u tome ogleda. Mi Boga nemamo stalno pred očima, je li tako? Ali mi smo tu, mi jedan od drugome znamo mnogo. I onda kada naiđe problem, onda nam je nekada jako teško to sve upakovati. Gledam kada mala devojčica dođe u crkvu. Ona nekako svi vole da je pomiluje. Draga im je, lepa je, prijatna je, slatka je. Mama je obuče, stavi joj mašnicu, haljinicu i svako voli da je pomiluje. A moje pitanje, da li smo tako ljubazni i prema starijim osobama, prema bakama? Ja smatram da danas više nego ikada ja trebam pokazati ljubav baš prema onima koji su stari, koji su ceo svoj život dali za Hrista. Znate koliko meni znači kad u crkvi dođe jedna starija osoba pa me pogleda, vidi kroz čega prolazi, onda me zagrli i kaže, brate moj, molim se za tebe, vidim da ti nije lako. A ja volim te starije upravo da podržim. Sve su dali za Boga. A kada im je teško, kada nemaju nikoga, kada su sami, kada bi trebao neko da ih odveze kod lekara, da li je to problem da nađu bilo koga koji će im u tom trenutku pomoći? Kad je neko bolestan, kad pati, kao što smo proučavali u biblijskoj pouci. Da li smo spremni da se molimo? Znate gde je naš problem? Kada zaključimo da crkva nije onakva kako je bilo možda u početku kad sam ja došao. A ja sam imao jedno takvo iskustvo u Zrenjaninu. Došla meni jedna sestra i kaže, brate, crkva nije onakva kako je bila kad sam ja došla u crkvu. A ja pitam, izvini, kad si došla u crkvu? I ona meni kaže, kad? Rekao, dobro, sačekaj malo. I pozovem jednu stariju sestru. Pitam ja nju, kaži mi, kako je to bilo pre toliko godina? U, kaže, brate, bilo super, odlično je bilo, sjajno je bilo. Nije kao sad, bilo je mnogo bolje. Dakle, problem nije na drugom mjestu, nego je kod nas. Kod nas često zna biti problem. I postoje oni kada zaključe da crkva nije baš onaka kakvu bi oni želeli, oni smatraju da je bolje da ostanu kod kuće, lepše im je. Oni će tu da čitaju, da se mole, pratit će možda Novi Sad, Beograd, Toronto ili bilo koje drugo mesto i da kažu kako je bila divna subota. A želim nešto reći. Za vreme korone, dok smo mi pratili Novi Sad i Beograd i mnoge crkve, bilo je lepo, ali ja sam bio prazan. Meni fali zajedništvo. Zajedništvo mi nedostaje. Ja jedva čekam da dođem u crkvu, da mogu pružiti jedno drugom ruku, i da mi neko kaže, brate, tako sam srećan što te vidim danas. A to ne može mi niko reći preko interneta. Ja to ne mogu doživjeti. Nama zajedništvo danas nedostaje. A ipak ima oni koji idu u drugu krajnost. Oni smatraju da crkva mora biti savršena. Bez mane. Ne sme biti nikakvih nedostataka. Jedan takav puritanac, zakonik, često on svojoj ženi kaže, znaš šta ženo, onaj tamo treba da bude isključen iz crkve. A onaj treba da dobije crkveni kar. Ovaj je ovakav, onaj je onakav. I žena to sluša godinama. U jednom momentu njoj pukne film.
Kaže ona njemu, dragi, ti hoćeš savršenu crkvu, ali savršene crkve nema na zemlji. Ali ja te nešto molim, ako je ikada pronađeš, nemoj biti njen član, jer više neće biti savršena. A žena zna dobro svog muža, tako? Svaka. Da, braćo moje sestre, ovo će biti jedan veliki test. Ali želim nešto reći. Za mene ovaj test nije bio lak. Jer ja sam nosio jedan bol, jedno ogorčenje, ne jedan dan, ne jedan mjesec, nego nekoliko godina. I mene je to tištalo, mene je to mučilo. I bio sam u duši nezadovoljan. Razočaran. A znate šta? A onda Bog učini nešto što ja to ne mogu jednostavno opisati rečima. Iako se ja nisam obradovao kad sam dobio dekret za Bosnu, za Prnjavor. Ni malo se nisam obradovao. Drugo, ja nisam znao gdje idem jer nema stana. Ja sam 2 godine živeo kod ženinih roditelja i putovao 100 km da dođem do prve crkve. I to je trajalo nekoliko godina. A onda smo žene i ja odlučili, pošto se moj Jonatan rodio kad smo dobili dekret za selidbu, a mi smo u dečijem odelenju doneli krevet na sprat i jedan dušek i mi smo tu provodili vikend. Ali nešto sam ja naučio u tom Prnjavoru, nešto što nisam naučio u knjigama, nešto što mi škola nije mogla dati. Znate šta? Evo recimo moje prva iskustva. Ja sam jedino poznavao Daneta Prgonjića, s njim sam bio zajedno u školi, nikog više. I jedan dan on je mene odveo do svoje kuće i kaže dođi sutra pa prenoći kod mene. Ja kažem dobro. A sutradan, bila je neka magluština, grozno vreme, a ona i makadam, ta makadamska mreža meni izgledala strašno, ja ne znam gde da se okrenem, toliko raskrsnica. I naravno ja se nisam usudio da idem. A jedan brat, zvao se Ljubo Stanić, on je odlučio ceo dan da bude sa mnom, da me vodi kod prijatelja i kod vernika. I kada smo mi završili posetu, kažem ja njemu, Ljubo, ja ću te sad odvesti do kuće. A on mene pita, ti? Rekao, ne brini za mene, ja ću se vratiti, tu ću ga prenoćiti. On me molio da idem kod njega, ja nisam želeo, zato što moja supruga nije verna, nisam hteo da ima probleme. I on mene gleda i kaže, a na kojoj klupi ćeš da spavaš? I onako iznenađeno, kaže, ja na ovoj. Kažem, dobro. I on legne na sljedeću klupu. Ja kažem, Ljubo, nemoj, ajde te vozim kući. Kaže, ne. Ako moj propovednik spava na klupi u crkvi, ja ću spavati. Sutradan i ovih dana mi idemo zajedno. I znate šta, gde god dođem, ti ljudi su tako njega dočekali sa toliko poštovanja, da je to nevjerovatno. On nije održao ni jednu jedinu propoved u crkvi. Ali kad je on ustao i kad je on rekao nešto, vi ste osjetili da ljubav zrači iz njega. U toj crkvi nikada nisam doživeo svađu. Uvijek su bili spremni u najtežim trenucima jedni drugima da daju. I na kraju jedan test. Nije bilo lepo od mene, ali priznajem, možda sam i pogrešio, ali mučilo me. Dođe mi jedan dan kod mog brata Ljube i kažem ja njemu ovako. Ljubo, ja sam se malo razočarao u tebe. Znaš, ja sam ovih dana bio kod starešine Dragutina Prgonjića i pitam ja njega, kaš ti meni, je li Ljubo uvijek bio ovako dobar čovjek? A on kaže, jao, kad bi ti znao kakav je on bio mangup u mladosti i tako dalje, počnem ja pričati to. Rekao, Ljubo, ja se razočarao kad sam to čuo. A znate što on uradio? On je mene zagrlio. I on je rekao sljedeće. Nikada moj brat Dragutin ne bi to rekao za mene.
Ja sam zaplakao, zagrlio sam ga i rekao sam, oprosti mi ljubo, ma nije rekao, samo sam hteo da čujem šta ćeš mi reći. E, ako postoji neki ideal crkve, to je za mene bilo tu. I hvala što nijedan puritanac nije znao za tu crkvu. Jer više ne bi bila takva. To što postoji Hristova crkva, to nije bila moja, to nije bila naša ideja. On ju je osnovao, on ju je stvorio, on je drži. Kaže tamo u Delima apostolskim, samo da vas podsjetim na taj tekst, Dela druga poglavlje, 47. stih, samo drugi deo ću pročitati. Kaže ovako, izveštaj. A Gospod svaki dan umnožavaše društvo oni koji se spasavaku. Dakle, to su vernici crkve, definitivno. Bog je umnožavao, Bog ih je blagosiljao. I bili su jedno. Jedna duša. I ovo je jako lepo. Kako mi danas treba da imamo ljubav jedan prema drugome? Hajde, pročitat ću jedan tekst koga čitam samo na venčanju. I dok je prvi deo strašan izazov, drugi deo je realnost. U Efesima, kaže apostol Pavle, u petom poglavlju, Efesima peto poglavlje, 25. stih. Muževi, ljubite svoje žene. Kako treba da ja ljubim svoju ženu? Kao što Hristos ljubi crkvu i sebe predade za nju. Ovo je izazov za svakoga od nas. Ljubite svoje žene kao što Hristos ljubi svoju crkvu. Braći, moje sestre, to je agape ljubav. On je dao svoj život za svoju crkvu. Ona je njegova nevesta. On je glava, crkva je telo. On govori o tom jedinstvu što smo učili u pouci. Ja ne mogu reći, Bože, ja tebe jako volim. Da, volim te, ali ne mogu da podnesem ovog brata. Ja sam se mučio 2 godine. Plako sam i rekao sam, Bože, pomozi mi. I onda hvala crkvi u Prnjavoru što mi je pomoglo tome. Jer sam video ljubav na delu. Ljubav na delu. To nisu priče. To je ono što nam je potrebno. Svima nama. Da položimo ovaj bitan, ovaj važan tekst na kome se svi nalazimo. A pogledajte danas u kakvom svetu živimo. Kad je u pitanju religija, ruše se zidovi, u ime ekumenizma, svi su pozvani da se lepo osjećaju u katoličkoj, pravoslavnoj, baptističkoj, evangelističkoj, nije bitno koja je crkva. Osjećate se lepo, mi smo jedno. Ma kako ja mogu biti jedno sa onim koji ima pogrešnu nauku i gde nema one istinske prave ljubavi? To za mene nije pravo. Voliš li me? Šta biste vi se odgovorili kad bi vas ovako ono pitao? Da li biste bili brzi kao Petar? Da, Gospode, on te pita ponovo. Pa ponovo. A ja kažem, znaš, Bože, pa meni jako smeta u crkvi ovo, pa smeta mi ono. Nećete mi zamjeriti što ću uzeti jednu ilustraciju sa kojom ću usporediti crkvu. To je Nojeva barka. Hajde, pokušajte sada sa mnom da barem u mašti uđemo malo u tu barku. Kako izgleda unutra? Pa kao da ste u štalu ušli. Tu je mnoštvo životinja. Zagušljivo je. Pa nije baš prijatno, je li tako? Smrdi. Ali ja vas pitam šta je izvan. Izvan nema života. Izvan je smrt. To što postoji Hristova crkva, ona je njegova. Možda mi nije uvijek prijatno, ali ona je njegova. On je voli. On je drži. I ko daje meni pravo da ja kritikujem i da ja osuđujem? I ona je njegova. Ne znam da li vam se dogodilo kada slušate da je neko kritikuje, napada, vređa. Da li ste pomislili, pa i zaslužio je ili zaslužila je. Baš mi je sve jedno. To znači da je vaše duhovno tkivo mrtvo. Ali ja osjećam kao da je neko stavio prst u ranu. Mene to boli.
boli me, nije mi svejedno. Nije mi svejedno. Činjenica da ono što pripada Isusu Hristu nije baš sve savršeno, ali tako? Zato što mi nismo savršeni. Zato što smo mi samo ljudi sa svojim manama, sa svojim nedostacima. Ali On nas ljubi takve kakvi jesmo. I znate zašto ću ja voleti crkvu u Staroj Pazovi i uvijek ću reći da to moja crkva? Bez obzira gdje ću biti, bez obzira gdje ću završiti život. Pa baš zato što kad god sam došao, ljudi su spremni da me zagrle. Da mi kaže, brate, drago mi je što si ovdje sa nama. Molimo se za tebe. Mi smo stekli predivno iskustvo u zajednici i u molitvi. Ja mogu reći da je to jedna od možda najboljih crkava. Uspoređujem je sa Prnjavorom i nekim, ali zaista je predivna. Predivna. Ja bih voleo, kada bi ova crkva, a želio bih reći da je Novosadska crkva, ne samo jedna obična crkva, onaj primjer ne samo Severnoj oblasti, nego primjer celoj Unuji. Ona je žila kucavica. I od duha koji ovdje vlada i koji ovdje postoji, zavisi kako će mnogi prihvatiti Boga i da li će biti spašeni. Zato želim da nam Bog da to jedinstvo, tu slogu, tu ljubav. Ali to što postoji problemi, pa i to je Isus stavio u jednoj priči. Hajde da pogledamo zajedno. Isus je ispričao o Carstvu Božjem 7 priča. Druga po redu je priča koja govori o kukolju. I evo kako je to zapisao Isus, odnosno izgovorio, a Matej zapisao u 13. poglavlju, čitamo zajedno od 24. stiha. Drugu priču kazim govoreći, Carstvo je nebesko kao čovjek koji poseje dobro seme u polju svom. A kad ljudi pospaše, dođe njegov neprijatelj i poseje kukolj po pšenici, pa otide. A kad niče usev i rod donese, onda se pokaza kukolj. Tada dođeše sluge domaćinove i rekoše mu, gospodaru, nisi li ti dobro seme sejao na svojoj njivi? Otkuda dakle kukolj? On reče im, neprijatelj čovjek to učini. A sluge rekoše mu, hoćeš li dakle da idemo da ga počupamo? A on reče, ne, da ne biste čupajući kukolj počupali zajedno s njime i pšenicu. Ostavite, neka raste oboje zajedno do žetve. A u vreme žetve, reći ću žetocima, saberite najpre kukolj, svežite ga u snoplje, da ga sažežem, a pšenicu svežite u žitnicu moju. U ovoj priči, ko je uznemiren? Gospodar? Ne, on je hladan, ravnodušan, tako reći. Ali sluge su uznemirene, sluge njegove. On kaže, ostavite. Ova priča nas uči nečemu, a to je, mi ne treba da se slažemo sa kukoljom. Mi moramo tako da odrastemo, da živimo ako je potrebno među kukoljom, jer ja sam siguran da pšenica ostaje pšenica, a kukolj će ostati kukolj. To se ne može promijeniti. Jer dolazi vreme kada će gospodar sam pokupiti kukolj, a pšenicu će svezati u žitnicu i to će biti kraj. Bog je u sva vremena imao svoju crkvu. Naravno, od njegovog prvog dolaska. Možda mi imamo problem samo kako bi definisali tu crkvu. Imate ranu crkvu, apostolsku crkvu. Imate crkvu pustinje. Imate crkvu koja se bori. Imate Laodikejsku crkvu. Imate pobedonosnu crkvu. Gdje mi pripadamo? Biće. Ali još nije. Mi još nismo deo pobedonosne crkve. Ali uskoro, kada budemo za onim velikim stolom, tad ćemo biti deo te pobedonosne crkve. A danas?
Znate gde mi pripadamo? Koje crkve? Ovih dana, pa da kažem ovih meseci, posebno za vreme korone, moja žena i ja smo po nekoliko puta još pročitali Veliku borbu, događaj poslednjih dana, i onda jedna rečenica se jako urezala u moj um, dok prošla kaže, ova crkva kojoj mi danas pripadamo je crkva koja se bori. Crkva koja se bori. Dragi moj brate, sestro, ti imaš borbu. Neko ima veću, neku manju. Svi se mi borimo sa izazovima greha i sa mnogo s čim. A kad se neko bori, lako ga je onda poklopiti i uništiti. Nama je potrebno neko ko će nas razumeti. Neko ko će nas prihvatiti. Neko ko je spreman i onu staru baku da zagrli, da kaže, draga sestro, kako je divno što si danas ovde. Crkva koja se bori. I još malo, još vrlo malo, ona će biti pobedonosna crkva. To je sledeća faza. Pobedonosna crkva. I pre što pročitam poslednji tekst, želio bih da vam ispričam jedno naše životno iskustvo koje mi je jako ostalo u sećanju. Dok smo radili u Šidu i onda kada bi krenuli sa našom decom za Bosnu, obično sam kretao popodne jer uvek se nađe neki posao, uvek iskoči nešto što morate uraditi i onda bi krenuli popodnevnim satima i tamo bi stigli uglavnom naveče. A svaki put je bila ista slika. Uvek su vrata, kapija je bila širom otvorena. I na uglu je bilo upaljeno svetlo. A to nešto znači, je li tako? Dobro nam došli. I pošto je put bio dugačak, moje deca zaspu i kad ulazim u dvorište, stajem, gasim auto, istog momenta oni se probude, otvaraju vrata i trče pravo u zagrlje dede i bake. A baka i deda silaze niz stepenice, grle svoje unučiće i onda ih vode, znate gde? Prvo ih vode pred sto. Tu je baka pripremila večeru. A bakina večera je najbolja večera. I onda smo svi zajedno tu za stolom. E, ta slika ostaje duboko urezana u mom umu. Ja želim vam reći, ja danas vidim upaljena svetla. Ako ih neko ne vidi, mi je jako žao. Ja vidim da su vrata neba otvorena i uskoro, vrlo brzo, dogodit će se ono što je nekada Jovan samo gledao u viđenju i opisao u 19. poglavlju Otkrivenja. Taj narod koji se nalazi za tim velikim srebrenim stolom i na toj posebnoj večeri. I kaže izveštaj Svetoga pisma u 19. poglavlju Otkrivenja, da se radujemo, 7. stih, veselimo, da damo slavu njemu, jer dođe svadba jagnjetova. I žena njegova? Pa ko je njegova žena? Ko je njegova nevesta? Pa zar nismo mi? Ona se pripremila. Ako nema ljubavi, ona nije spremna. Mi možemo pričati teorije, možemo pričati doktrine, pričati što god hoćemo, ali najvažnije, prvo i poslednje je ljubav. Žena njegova se pripremila, spremna je. I dano je bi da se obuče u svilu čistu, belu, jer je svila pravda sveti. I reče mi, napiši blago onima koji su pozvani na večeru svadbe jagnjetove. I reče mi, ovo su reči istinite, Božje. Moje pitanje, da li si dobio poziv za svadbenu svečanost? Znate, kad dobijete poziv, vi možete da ga ignorišete i da ne odete. Ali kad imate pozivnicu, vi onda ste dobro došli. Dobro ste došli. Ako slučajno neko između vas nije dobio pozivnicu, ja želim danas u ime Isusa Hrista da vam kažem, sine moj, kćeri moja, dobro došla
dobrodošao na svadbenu svečanost. Amin.